I o zagrljaj, kaže, dobro kući došao. Ona me je pitala, što se nisi javio, dok si svetom lutao. Prsten je sačuvala, majku uvek pitala, što se nisi tako dugo javio. Evo skoro godina, da se ona udala, a te nije još prebolela. Za sve žene nek se čaše prazne, samo za jednu neka suze krenu. Ta je žena greškom isprošena, al će ceo život, al će ceo život, i oko i duša da je vreba. Dobre. U što mi radi stomak? Ali ne, dobro, kad ga grune još više, znaš kako bude. Krčka nešto. Mi to pevamo stalno po zaru dole, a ne pisao. A redko, jebera, nek zovi! A redko, ko zna da peva tu pesmu, to je meni omiljena pesma. Imam snimak, još uvek izašao mi baš na... Ko je ovo? Da. Imam snimak, izašao mi Slodene na Facebooku pre letos. Ne letos, nego kad si ušao. Kao uspomena, naš ko peva, naš ko je peva. Da. On mi je bio, ja naručila, on jedini znao, on je znao sve pesme. Ko, Renata Henca? Ne, jedan dečko što je umro, pevač je, izvinjeni.